Iako će prinosi pojedinih ratarskih kultura biti nešto manji nego lane, ova godina će sa aspekta cena, po svemu sudeći, biti izdašna za domaće ratare, kažu nadležni, a istog su mišljenja i ratari na terenu. Manjem rodu, ali dobroj računici nada se i naš domaćin Zdravko Klašnja iz Kucure, koji na oko 50 hektara gaji kukuruz, pšenicu i suncokret. Prosječni prinosi su nama ovde s kukuruzom, pa i meni. Tu pričamo o ljudima koji se na neki način profesionalno ili bar ozbiljno rade zemlju. Tu su kreću od, ajde kažem, 12-13 tona po hektaru kukuruza. A ide to i malo gore i malo dole, ali neki je prosek od dobrih poljoprivrednika ovde takav. A ove godine ćemo vidjeti, ja mislim da će to da bude znatno manje. Ali evo vidim sa nekom cenom koja će da startuje sada, da će to biti u finansijskom smislu. Isto kao i prošle godine, mi nećemo mnogo lošije proći, verovatno. Ali sa suncokretom smo dobro prošli, ni sami ne znamo zašto je ta cena tolika kolika jeste. Samo su pretpostavke u pitanju. A pšenica, opet da se vratim i na nju, ona je bila dobra i cenom, solidan je bio i rod. Tako da ova godina, koliko god da je s kukuruzom stvarno kao nekim finalnim proizvodom našim i od koga uvek više, najviše očekujemo, neće on nešto, Bog zna, da ni popravi ni pokvari opštu sliku. Mislim, solidno će to biti. Ne žali se Zdravko ni na prethodnih 25 godina koliko se ozbiljnije bavi poljoprivredom. Još dok je bio zaposlen najpre u Ministarstvu odbrane, a potom i u Sektoru za vanredne situacije MUP-a, uspevao je, kako kaže, da balansira između dva posla. Poljoprivreda mu je uvek bila zlatna rezerva i trudio se da nastavi kontinuitet porodičnog gazdinstva, ukrupnjavajući ga iz godine u godinu. Mi smo shvatili, sa kažem mi, mislim na sebe i slične, i evo sad mislim i na sebe i na sina, pošto zajedno radimo to što radimo, tih 50 hektara. Vidimo da je tu nužno da se čovjek da opstane u ovom poslu, da ide negde na te površine. Znači da jedno radno mjesto zahteva toliko i trudimo se da održimo te površine. Ima ljudi koji imaju više, naravno, u selu i u okolini i rade jako puno, ali ti ljudi moraju da zaposle ljude koji će da rade, da im pomažu, da bi taj posao izgurali. Nužno je, znači, ukrupnjavanje, ali mislim da previše ukrupnjavanja i nije dobro, jer to će da vodi tome da ove površine od 5000 hektara u Kucuri može da radi, recimo, 5 porodica, a ovde živi 1000 porodica. Mnoge od tih porodica gazduju na manjim površinama i još uvek su nedovoljno informisane ili su nezainteresovane za brojne konkurse resornog ministarstva, što je glavni razlog njihovog stagniranja u proizvodnji, smatra Klašnja. Mi sad koji smo prošli IPARD, mi sad znamo kako treba, mi ćemo se rado i lako uključiti u neki narodni program. Onaj koji to nije ni pokušao ili koji nije uspeo u nekom prvom pokušaju, on će odustati od nekih drugih poticaja zaista. Ima ih mnogo i mogu se koristiti. Samo je u pitanju upornost ljudi. A upornosti i poslovne vitalnosti Zdravku, iako je u penziji, ne manjka. Trudi se da ide u korak sa savremenim tendencijama u ratarskoj proizvodnji, jer je svestan činjenice da se današnji uspeh bazira na svestranosti. Da bi mogao da bude uspešan, mora da ima mnogo, mnogo znanja. Da bude katica sve, dakle, mora da zna od elementarnih tih stvari o mehanizaciji, o hemiji, o mnogim stvarima, do na kraju o finansijama, o menadžmentu, kako to koristiti. Mi sad imamo banke na svakom ćošku koje vam samo nude pare. Ljudi moraju da znaju kako s novcem, novac je opasna roba. Tako da čovjek koji se bavi poljoprivredom mora da sve to da zna, da bi na kraju zaokružio taj posao i bio uspešan. Jer samo raditi i vredno raditi nije dovoljno. Nedovoljen je i broj stručnih i obučenih ljudi za rad na savremenim kombajnima, a sve je manje i druge radne snage u selu, što će za par godina neminovno da se odrazi na poslovanje određenog broja domaćina u Kucuri. Srećna je, kaže Zdravko, okolnost što su se njegov sin i snaja nakon završenih fakulteta vratili u selo i žele da nastave porodičnu tradiciju. Ja mislim da će to da funkcioniše, pošto i unuk, imamo i unuka od 4 godine i on raste, godine brzo prolaze, mislim da će to da funkcioniše zato što se svi ti procesi
da ne pametujem mnogo, ali i u svetu, u smislu globalizacije polako zaustavljaju, jer ljudi shvataju da moraju da žive u svojim selima, u svojim zemljama i tako dalje, da je tu najbolje, najlepše, tu im je valjda određeno da žive i da će se okretati tome i da će se malo potruditi. Čini mi se da hoće, jer ipak to najlepše biti tu gde te Bog postavio da živiš. Tako da će se, ja vidim kod ovih mladih interes i postoji, kao što je moj sin i mlađih i malo starijih, ima jedna generacija ovde u selu vrednih, sposobnih momaka koji će to da nastave, samo bi ja voleo da ih je više. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.